15. tradicionalni šahovski turnir Drajnas 2015. Održan je u subotu 30. maja. Ovo svrljiško selo je poznato po dobrim šahistima i negovanju ove drevne igre. Na turniru je učestvovalo 24 šahista iz opštine Svrljig, a otvaranju turnira prisustvao je i narodni poslanik Milija Miletić i zamenik predsednika opštine Svrljig Marko Mladenović. Prvo mesto na turniru osvojio je majstorski kandidat Vojkan Marinković sa osvojenih 6,5 poena, na drugo mesto je majstorski kandidat Žarko Vasić sa 5,5 poena, treće i četvrto mesto podelili su majstorski kandidati Branislav Aleksić i Nikola Marinković koji su osvojili po 5 poena. Od domaćih igrača najbolje su se plasirali Dragan Milenović koji je osvojio 4 poena i Sreten Milutinović sa osvojenih 3,5 poena.